Male priče. Miš i gljiva. U šumi je osvanulo vedro jutro. Miš, veverica i jež su se probudili veseli i puni energije. Dok su šetali šumom, miš je ugledao veliku šarenu gljivu. "Pogledajte!" uzviknuo je. "Ovo je moja gljiva!" Veverica je skočila bliže. "Ali mišu, gljive rastu za sve nas," rekla je mudro. "Da, ali ja sam je prvi video," odgovorio je miš. Jež je tiho rekao: "Možemo zajedno da sedimo ispod nje i igramo se." Miš je zastao i razmislio. U tom trenutku počela je da pada kiša. Sve troje su potrčali ka gljivi, bila je taman dovoljno velika da ih sve zakloni. Miš se nasmejao. "Imate pravo, najlepše je kada delimo." Veverica i jež su se nasmejali i zagrlili ga. Kiša je stala i njih troje su nastavili svoju šetnju. Drugari su od tada svaki dan dolazili do gljive da se zajedno igraju. Imali su novo, omiljeno mesto za igru.